U okviru kampanje Budućnost Srbije, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je posjetio opštinu Petrovac na Mlavi. Njega je u krugu fabrike EcoStep Pelet dočekalo rukovodstvo na čelu sa predsjednikom opštine Petrovac na Mlavi Duškom Nedinićem, kao i veliki broj građana koji su predsjednika pozdravili aplauzom. U svom obraćanju predsjednik Vučić je rekao da je doneta odluka da se na mesto kasarne u Petrovcu dovede investitor koji će uposliti 300 ljudi, a pre toga će biti izgrađen vrtić za koji će se izdvojiti 37 miliona dinara. Sačekali ovdje u Petrovcu, prelepom Petrovcu na Mlavi. I nekoliko stvari ću reći u koje će država da uloži. Pošto znate, Duška, sve neće ništa da traži, a onda uvek traži u posljednjem trenutku, zato što zna da je to najbolji način da nešto iskamči od države. Ali je... Ono što ćemo odmah da uradimo, to je vrtić za 37 miliona dinara koji je tražen. Videli ste koliko smo ulagali od Salakovca, Crnića, Batuše do Petrovca prema Krepoljinu i Žagubici. Ostaje nam da povežemo, turistički da povežemo Petrovac sa Despotovcem i Kučevom u dva različita pravca i to ćemo uložiti oko 160 miliona dinara. I u radove ćemo krenuti odmah. Također ulagat ćemo u dodatne objekte od značaja, od javnog značaja ovdje i gledat ćemo da kasarnu koju je Poreska uprava procenila na 174 miliona, dakle da to damo opštini na upravljanje da bismo mogli da dovedemo nekog od investitora da zaposli oko 300 ljudi. Za one koji nisu čuli, jedna divna žena mi je rekla sad, uzete su nam fabrike, nestalo je sve i ja danas kad idem po Srbiji, gde god da idem, i tamo gde smo doveli po jednu, dve, tri, negde čak i pet i šest fabrika, ljudi kažu i dalje nam nedostaju fabrike. Sve je razvoreno i sve je uništeno u prethodnim decenijama. I samo hoću da vam kažem da se ljudi u vladi, ali svi mi, i ja zajedno sa njima bukvalno borimo za svaku fabriku. Bukvalno za svaku fabriku u svakom gradu. I onako kako smo tražili fabrike posebno za Čačak, Kraljevo, Loznicu,
A slušajte ljudi, mi smo imali koliko funkcionera iz Čačka, koliko funkcionera iz Kraljeva, koliko funkcionera iz svih mogućih tih mesta i nikada nam niko ni jednu fabriku nije doveo. Nikada nam niko ni jednog investitora nije doveo, sad smo ih našli. Vreme je i nekako valjda zbog velikog broja ljudi koji rade u inostranstvu ovde u Braničevskom kraju i zbog toga što su uvek slali doznake i pomagali ljudima koji su članovi porodice, koji su ostali ovde, nekako se manje brinulo u ovom delu. Sad je vreme da fabrike dovedemo u Požarevac, Petrovac, da gradimo Dunavsku magistralu gore preko Gradiška Velika, da donim Milanovca. Jer i to što ćemo da izgradimo sve ove puteve, neće nam vratiti ljude. Ljude može da nam vrati samo bolji životni standard, da nema boljeg životnog standarda bez sigurnosti, bez fabrika, bez budućnosti za našu decu. Zato ćemo sav svoj trud i svu svoju energiju i posebne podsticaje, baš kao i za jug Srbije, da damo za Braničevski kraj i za ceo istok Srbije, da ljudi ovde mogu i strani danas investitori da otvore svoje fabrike. I ja, dragi prijatelji, pošto znam da ovde razgovaram sa odgovornim domaćinima koji znaju šta je posao, da razgovaram sa vrednim ljudima, bez obzira da li su iz samog Petrovca, Ždrela, ili su došli iz Batuše, Manastirice, Neresnice, odakle hoćete, dakle, bez obzira sve to, to su sve vredni i dobri ljudi. Ja znam da vi dobro znate da samo marljivim radom i požrtvovanošću i posvećenošću možemo da idemo napred, a ne time što ću da vičem, ili time što ću da nekoga opsujem, ili što ću da kažem nešto što bi vam se u trenutku dopalo. I zato samo na ovakav način, jačanjem naših javnih finansija. I zašto mi danas možemo da uložimo u sve ovo? Od vrtića, do toga da damo za kasarnu, do toga da damo velike subvencije za fabriku. Možemo zato što smo stabilizovali javne finansije. Zato što Srbija četvrtu godinu za redom ima suficit u budžetu. To u Evropi imaju Nemačka, Austrija, verovatno Holandija i Luksemburg. I teško da još neka zemlja četiri godine za redom ima suficit u svom budžetu. Mi smo mnogo siromašniji, ali pokazujemo kako na odgovoran način zemlja može da se gradi. I tek danas, posle 30 i 40 godina, ponovo pokrećemo priče o izgradnji nečega što smo morali da uradimo i izgradimo pre 30 i 40 godina. U Novom Sadu, ljudi, 40 godina nije bilo ni jedne fabrike. Dve fabrike plus jedan veliki razvojni centar smo dovoljili Novi Sad. U Novom Sadu, 40 godina, u Beogradu fabrike nije bilo. U Beogradu fabrike nije bilo. Pa smo doveli kinesku Mitu. A ovde je bilo fabrika pa su ih uništili. I razorili sve. I sam je... I sad je... E vidite, a ja da sam rekao to sve lopovi pokrali, oni bi mi rekli kako ti to smeš predsjedniče da kažeš. A zna narod, znaju svi da jesu. Znaju svi da jesu. Znaju svi da jesu. Ja, još nešto, za penzionere ovde da znate. Mi danas imamo stabilne finansije. Svake godine će penzije biti uvećavane značajno više od stope inflacije. Nećemo da pratimo inflaciju, hoćemo da vam se poboljšava životni standard i da od penzija možete pristojno da živite. I to ćete imati i ove godine. Povećavat ćemo i platu u javnom sektoru i za medicinske radnike, i za vojnike, i za policajce, i za socijalne radnike, i za naše nastavnike, učitelje, profesore, dakle, za one... A i za poljoprivrednike povećavamo, kao što vidite. I za pčelarstvo, danas je otvoren sajam pčelarstva u Kamenovu ovde. Mislim da nema kuće koja nema košnicu u Kamenovu. Mislim da mnogo toga smo uradili za industriju meda. E, ajde, jel ima još nešto što ćeš da mi da baciš? Vidim ja da je ovde ta škola. Gurni po sve šta prođe, prođe. Dobro, hoću da... Razumeo sam, to je najpreči zadatak. Zato ćemo dati zemljište, kasarne, bilo kojem investitoru koji želi da zaposli 300 ljudi ovde. I sa tim ćemo da poželimo. Hoću vama da vam kažem
ni mene ni vama to ne može mnogo da pomogne, ali može da pomogne ovoj deci. Ja video sam ovde dosta dečice. Potrebno da imamo mnogo više dece nego što smo imali u prethodnim godinama i da se borimo za svoju zemlju. To što ćemo da kukamo ne vredi ništa. Jedino što nam vredi to je da se borimo za Petrovac, da se borimo za našu zemlju, da se borimo za našu Srbiju, da se borimo da vratimo deo ljudi iz inostranstva u našu zemlju i zato ćemo donesemo poseban program subvencija i podsticaja za ljude koji hoće da se vrati iz inostranstva i da ulože u našu zemlju. Za ljude koji su vredni, marljivi i za ljude koji znaju kako da ulože novac. I to što se neko vratio divno i hoćemo i za sve druge da napravimo posebne programe da mogu da računaju na podršku svoje države. Hoću ljudi, samo u dve reči da vam još kažem. Ja sam uveren da što se ekonomije naše tiče, iako znam koliko ljudi teško žive, to i ovde vidim, da stvari idu na bolje, da će ići na bolje, da ćete to na kraju krajeva i vi da osjećate. Vidite i kad idete putevima koji 20 godina nisu popravljani, ali i 30. Ali ono što je važno, to je da se mi borimo i da mi razumemo da samo našim većim radom i našom većom marljivošću možemo da dođemo do boljih rezultata. Neće ništa s neba da nam padne. I druga stvar je, imamo politički problem sa Albancima koji su iracionalni, za koje ne razumem šta rade i koji po tom pitanju upravljanjem političkog problema mogu da destabilizuju ceo region. Ukoliko to izdržimo i ukoliko sačuvamo, a daćemo sve od sebe da sačuvamo mir i stabilnost, ja sam uveren u dobru budućnost i Petrovca i Braničeva i Srbije. Uveren sam u to da ćete moći sa više radosti i optimizma da čekate sutrašnicu, da čekate budućnost za našu decu. A ja ću dati sve od sebe da živite bolje i da možete da živite od svoga rada pristojno životom. Hvala vam najljepše za veliku podršku. Hvala vam najljepše za sve što ste uvijek činili za Srbiju. I hvala vam za ogromnu ljubav prema našoj zemlji. Živela Petrovac, živela Srbija. Dragi prijatelji, veoma sam srećan što sam u ovoj prelepoj fabrici peleta ovde u Petrovcu mogao da upoznam i vlasnike i rukovodstvo fabrike i radnike i divne ljude i da kažem jednu prelepu vest. Ovde u fabrici Eko Pelet, dakle, oni za svako dete koje je zaposleno i dobije prvo dete isplaćuju posebnih 50.000 dinara, za drugo dete 100.000 dinara. Jesam tačno rekao, Svetlana? I mnogo hvala za to. Posebno ovde u ovom prelepom kraju Srbije u kojem imamo, rekao bih, i ponajviše problema sa brojem
rođene dece i nadam se da će se i to promeniti, kao što i ova fabrika tako lepo uređena, nije bilo ništa, u stvari bila je jedna ruina i danas 40 ljudi radi, lepo radi i verujem da će moći da rade još više. Država će u pogledu osnovnih sredstava i određenih vozila gledati kako i na koji način da u skladu sa zakonom pomogne da biste mogli brže i da raširite i razvijete svoju proizvodnju. I takođe, ono što je za mene interesantno, je vlasnica rekla samo da nam bude mir i stabilnost, jer svaki nemir, svaki problem koji postoji u regionu, to se nama na poslu odmah oseti i vidimo koliko nam bude teže. Tako da mi ćemo se trudimo da sačuvamo ne samo mir, već i punu stabilnost i da obezbedimo mogućnost ljudima da nesmetano rade i da zarađuju više novca. Petrovcu je neophodno, veliki je Petrovac da bi mogao da opstane na jednom malom pogonu. Morat ćemo da pronađemo načina da na zemljištu kasarne dovedemo još nekog od većih investitora, da bi ljudi bili motivisani da ostanu ovde i da mogu da vide svoju budućnost u ovom prelepom mestu. Izvolite ako imate vi neko pitanje. Kako ocenjujete današnju posetu opštini Petrovac na Mlavi i šta je ostavilo utisak na vas? Osnovni utisak mi je prvo da je narod ljut na sve nas u politici, posebno na one koji su ga ostavili bez fabrika, bez industrijskih pogona, bez bilo čega. Negde ljudi male pomake vide i kad krenu ka Batuši, Salakovcu, dakle Crniću, vide nešto bolji put kad krenu preko Ždrela ka Krepoljinu i Gornjako Krepoljinu i Žagubicu, vide nešto bolji put, ali ne vide još dovoljno nade jer nemamo novih fabrika i zato smo danas doneli odluku da kasarnu, odnosno zemljište u vrednosti od 174 miliona nađemo načina kako da rešimo sa opštinom da bismo mogli da dovedemo nekog od značajnih investitora da zaposli 300 do 400 ljudi, jer nam ljudi odoše u inostranstvo, a sa druge strane i oni koji su ovde ne žele da imaju mnogo dece. Zato sam ja beskrajno zahvalan ljudima iz ove kompanije, divnim ljudima iz Eko Peleta koji su doneli odluku da posebno i podstiču kao kompanija rađanje dece, jer ako ne budemo imali više dece, neće imati ko ni da nam radi u fabrikama. Ali Petrovac je toliko lep, prelepa opština i nadam se da će i ljudi koji žive u inostranstvu iz Petrovca su, a dolaze ovde posebno leti, i ljudi koji žive u Petrovcu sve vreme moći da vide značajne pomake u narednom periodu, posebno sada kada smo stabilizovali javne finansije i kada imamo više novca. Poštovani predsedniče, veliki dan za Petrovac na Mlavi. Nama danas u gostima predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić. Jel mogu da čujem i vaše utiske? Ja sam prezadovoljan. Ovo je prvi put u istoriji opštine Petrovac na Mlavi da nju posećuje predsednik Republike, tako da je jasno moje zadovoljstvo veliko. Ovu priliku koristim da se zahvalim svim građanima opštine Petrovac na Mlavi. Bilo je dosta ljudi, po procenama između 1500 i 2000, i ono što je bitno da su svi ljudi, svi građani bili iz opštine Petrovac na Mlavi. Dakle, jasno je da je podrška Aleksandru Vučiću kao predsedniku u Petrovcu na Mlavi velika. Kao što znate, mi smo u zadnje tri godine za opštinu, od kad smo na vlasti, znači od maja 2016. godine, uradili mnogo toga. Realno smo uradili više na svim poljima nego što su bivše opštinske vlasti uradili za 20 godina. Pomak se vidi u opštini Petrovac na Mlavi. Vi ste svedoci toga šta je nama danas predsednik Republike obećao. Ukoliko se samo 50% toga, a vi znate da predsednik Aleksandar Vučić nikad ne laže, ako se samo 50% toga ostvari, onda naša opština ima pravo na veliki optimizam. A ja sam siguran da će sve ovo što je danas rekao ispuniti. Imao sam razgovor i u četiri oka gde se nadam
gde se borim i gde vidim budućnost za opštinu Petrovac na Mlavi. Fabrika Ekostep Pelet upošljava 40 radnika. Za kratko vreme postojanja, zahvaljujući društveno odgovornom poslovanju i uslovima rada, stekla je epitet veoma poželjnog poslodavca u ovom kraju. Poštovani gledoci, gospođa Svetlana Božinović, inače direktor firme Ekostep Pelet je sa mnom. Ostaje mi da čujem i, mada mi osmeh na vašem licu govori, ali da čujem i vaše utiske današnjeg dešavanja u vašoj fabrici. Vi ste bili počastovani da ovde dočekate predsednika Republike Srbije Aleksandra Vučića. Pa mi smo presretni, mi smo oduševljeni, ushićeni, malo zbunjeni, ali na kraju mi moramo tako jer mi smo ono tipično realni proizvođači, privrednici, naše da radimo, da privređujemo. Ovde treba puno umešnosti, znate. Predsednik je fantastičan jedan čovek, jako spontan i potpuno spontan. Mislim, pitao nas je, nismo govorili mnogo o problemima, pa prosto ih i nemamo, rešavamo ih, znate. Ne možemo mi da se oslonimo sad na državu i da kukamo i da se bunimo, pa ovo nije dobro, pa ono nije dobro, pa nam treba tamo i ovamo. Mi smo pokušali da sad svoj kapital uložimo ovde. Došli smo tu zato što nam je lepo u Petrovcu, što nas je opština lepo primila, nema nikakvih problema. Opštinska operativa, predsednik opštine urgentno sve rešava i ovaj ko ne bi uložio tu svoje sredstva, jel tako? I sve što smo imali ulagaćemo i dalje. Već do sada u ove tri godine skoro 6 miliona eura. Znači 40 zaposlenih, rad u tri smene, prosečna starost kolektiva negde oko 40 godina, ali ima mladih, fantastičnih i predsedniku kažemo da smo se pridružili bez onih zakonskih okvira. Znate, morate da startujete sa podsticajem nataliteta sledeće godine, ono u obavezi, međutim mi smo to odmah startovali, imamo rezultate, došla nam je treća beba, uskoro će još dve, tako da smo predsednik, to smo mu isto rekli. Pominjali smo neke sitne problemčiće naših proizvođača, jer mi, odnosno ovih kupa, jer ih mi slušamo, znate, i transportere i sve živo, jer mi od nas žive ovolike porodice, živi Petrovac jer aktivirali smo celu ovu operativu Petrovca i onda i te porodice žive od nas i mi njih slušamo i pratimo i onda potrošači imaju neka pitanja, hteli bi da ne zagađaju vazduh, hteli bi da se lepo greju kvalitetno, treba im neki posticaj za te peći, treba im kvalitetan pelet što im mi dajemo, neće ovaj pelet iz uvoza, to treba možda malo da se reguliše i ovi za izvoz se malo bune na velike gužve na carini prema Makedoniji, dugo čekaju, prema Hrvatskoj čekaju. Ali to je verovatno sve normalno, znate, to nije naš problem, rešavat ćemo i pokušavamo da sve probleme rešavamo mi što možemo. Ali vidimo, predsjednik je uporan, hoće da pomogne svakome, sluša i mi njega nismo ovde prosto zvali da bi se žalili i da tražimo pomoć, ali nekako, znate kako, kad vam neko nudi, mi ne volimo te kredite, mada su kamate sada dobre, ali opet, kažemo, napravili smo ovo od svog kapitala iz razloga što kupci su malo možda i prevareni na nekim drugim tržištima, pa onda kažu, da li je to moguće da postoji fabrika, dođu, vide i onda kupuju. Predsednik, puno nam ovo znači, zaista. Imati sreće, ja bi prosto ovo poželala i svaki građanin Petrovca i opština da ovo bude svečano i tradicionalno. Mi smo svi ovde za zajedništvo, želimo predsedniku državi i nama samima da bude stabilna politička situacija, ekonomska, taj budžet i da svi mirno radimo jer to se osjeća u privredi odmah. Odmah se to vi osetite, interesovanje kupca. Tako da je to pre svega bitno, mir i stabilnost, da svi budu zadovoljni. Predsednik ima puno posla, pa i država i vlada. Nije to lako, znate, incidenti, prigovori, ne znam šta nam to treba, ali ovo tek baviti se privredom i sitnim i malim preduzećima i velikim preduzećima. Njemu hvala puno, hvala što prepoznaje ovo, što vidim da je i on oduševljen da smatra da smo uložili svoje znanje i iskustvo. Mi smo se trudili. Jedan moment mi je malo pre ostao u glavi kada ste rekli dobili smo treću bebicu, a sasvim slučajno, pre nego što je predsednik Aleksandar Vučić stigao, pričala sam sa jednim vašim radnikom i rekao mi je da je za treće dete od vas, dakle od vlasnika, dobio 150.000 dinara. To je nešto najlepše što je moglo da mi se desi ovaj dan da čujem, sem posete predsednika. Svaka vam čast na tom gestu, to je sve što mogu da vam kažem.
Pa jeste, to je tačno, daje i firma EcoStep, ali Ekstro i vlasnica ima toliko sluha i za tu decu i za pomoć. I sav taj neki profit koji smo mi možda ovde napravili smo dali, to vi već znate, pomoć kulturnim zajednicama, verskim, sportu i svim ostalim. To je dobro, dajemo i paketiće. Onda smo imali sad jednu akciju i to je velika prednost. Zato što vi kažete, mora da ima radnik sertifikat da bi radio, znate, onaj zdravstveni, ali mi smo hteli da se svi radnici pregledaju i to ozbiljno. Znači, sve one analitike, i EKG, i ovaj krv, kontrola krvi, i spirometrija, i sve ono što treba, znači, sluh, vid. Da. I tu smo dobili dobre rezultate, jer su radnici zadovoljni zato što, eto, dobili su to, tu nisu gubili vremena, firma je normalno platila, ali dali su lekari neka uputstva, idite kod očnog, idite tamo ovamo, malo prekontrolište, svi imaju verovatno kolesterol, i trigliceride, i šećer, da, malo, to je normalno. Da. Ali to je jako lepo. Poznate, ulaganje u zaštitnu opremu, u sve živo, u radne uslove, ja ne znam više, imamo tu neki smeštaj zato što radnici rade u 3 smene i ne možete vi čoveka da pustite da izađe onako malo, znate, ne možete vozača koji je šumi pa treba da odmara, da spava u kabini i to smo pripremili, ono sve što možemo mi da idemo. Pa moramo to tako. Hvala vam najlepše, još jednom i želim, pošto ste mlada firma, mnogo sreće. Hvala vam puno. Hvala i vam. Bez medija ne bismo mogli. Hvala. Obaveštavajte ljude, postičite. Nakon Petrovca na Mlavi, predsednik Vučić je boravio i u opštinama Žagubica, Kučevo i Veliko Gradište.